Čoveče, ne može to gde bi se vidio. Vidiš? Zalazak sunca, čoveče. Je može jedna mala pauza iza jedna za film? Momci. Može jedna mala iza? Može mala anketa. Anketa? Da, anketa. Nisam, nije bio dobro. Šta želite da poručite Bilu Klinton? Suck it, my man. Suck it nice. Dobro, šta vi želite da poručite Bilu Klinton? Can you count, saka? Bože, bolje svi, molim te, bolje svi, molim te. Bulje, da, ajde bolje, ajde. A samo se malo daljite. Ajmo bulje! Ajde bulje. Ajmo! Ne moraš kiti. Želim da mu poručim da Srbiju nikada neće tuđa ruka da uzme i nikada on neće porobiti nas, nikada! Slobo! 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 Prosječak u Kennedy, mislim, slični sam karijere, pa ljubavna afera, jedan i drugi, veš, mislim. Mali što smeji se, treba nje da pokušam kako se ovdje živi u sredini. Jao, kako je lepo. To je standardno, je. Da, ajde nešto originalnije. Satanistički eskadron. Svega ovoga ne bi bilo da sam ti ja popušila Beli. Za glupe, pošto smo nedavno konstatovali da ima i glupih carica sam u pušenju i ne bi bio tako nadrkan da si meni dao da ti popušim, a ne onoj debeloj kravi, eto. Kraj. Gotovo. Monika, biđeš predsjednik. Dobro, šta imaš slobi da poručiš? Ja od početka. Ne bi mogla ni da popušim stvari. Dušo, ja od početka. Mada sam i šiptarima i svima sam pušila, ali stvarno slobi ne mogu. Brate, ne mogu. Ne, slobi, apsolutno, mislim bi to bio horor. Pa ja ne znam. Ima mali, ima mali. Ima stvar malog i velikog. Ma garant mali, garant. Garant mali. Jao, ružičas. Jao, sigurno ima ružičas. Jao, znaš. I onu kožicu, onako, ono, snežera. Onu kod pergamenta, gadno. Aha. Šta da poručim Bilu Klinton? Ništa, da ću doći jednog dana u Ameriku. A Slobodanu Miloševiću? Da sam već u Beogradu. Da će on doći jednog dana u Srbiju. Daj, ne. Pa, poruka je da prestane sa bombardovanjem, jer to ne vodi ničemu dobrom ovde kod nas, možda u njegovoj glavi. Šta imaš da poručiš Slobodanu Miloševiću? Njemu ništa. On je ono... Avto.
kontrola. Bil, da duva. Šta da duva? Duva, joint I saksofon. A šta imaš poručiš Slobodanu Miloševiću? Da se skine malo slasti, brate, stvarno mu je mnogo jebo. Istipalo se da je tito jebo. Nešto da pričaš, wow. Dosta je bilo jebo. Brate, srećan ti rođen. Hvala, Pavle. Šta imaš da poručiš Bilu Klintonu? Pa da je pogrešio. A Slobi Miloševiću? Pa da je isto pogrešio. Kažem da je saksofon moj omiljeni instrument, ali da mi je žao što ga svira jedan kreten kao što je Bilu Klintonu. Slobodanu Miloševiću, da je častan čovek, on bi se odavno ubio ili predao Haškom sudu. Pošto je moro, nemam pojma, treba vam pa neka bomba na glavu ili tako nešto, ali baš njemu lično. Slobodanka, za njega spremljena. Ti? Smrt. Što pre, bilo kako. Ili blaža varijanta da nestane sa ali naših da nam vrati prostara. Pare. I da vrati pare. Ima da poručim Bilu Klintonu, pa ništa, ja bi u suštini volio da ono, kao svima bude dobro, da I njemu bude dobro I da u nama bude dobro I da, ja, da postoji mogućnost da ja uskoro odim negde I da kao uživam na nekim plažama. Noće je stiglo u naš kraj, ptičice pjevaju na grančicama I tad začuje se glas, bum, bombice padaju na grad, već sedmi dan traje radijacija. Posvuda leže mrtva dječica, pa šta, glavno da nisam ja, ha, la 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 la. Ne, ovo stvarno više nema smisla. Ono, jebemo mater, jel? Znaš, meni to toliko ne smeta uopšte, zato što ono, ko da I nema rata, ovdje ono unutrašnjosti gde raspoređuju kao trupe I sve to po civilnim mestima, jebi ga po civilnim kućama, to nije u redu, a Boga mu nije ni u redu da ovi što gađaju jebi. Znaš, zna se ko je, to je šta me u suštini nervira što je ovo lični rat, sukob između Miloševića I pojedinih vladara čisto na ličnoj osnovi zato što ih je Milošević zajebao. A jebi ga, on ih je zajebao samo zato što su oni misle da on jedini čovjek koji može da obezbedi mir na Balkanu. Pa eto im taj njihov mir sve preko naših leđa, majko njihov. E pa ne, najzbiljnije, evo ja mislim da je to jedino rešenje sa to. Da mi uđemo u NATO, onda NATO ne može da nas bombarduje, šta se. Pa možemo sami sebe da bombarduje. E, to bi bilo idealno, eto, Slobo Milošević može na tome da poradi. Bilo dobro na početku rata, ne zamisli, posle se sve izjavio, nemaš ono, teško ti je da mrziš, umoriš. A Slobi Milošević? A što Slobi Milošević? To je isti taj, znaš, isti taj faktor ti posljednici. Šta bi ti poručio drugu, ovaj, gospodinu Bilu Klintonu? A rekao sam. Šta si rekao? Rekao sam u prethodnom snimanju. Šta? Pa ono što stoji tamo u prethodnom snimanju. Ali šta, ti sećaš šta je to bilo? Ne mogu da se sećam. I want my love, my joy, my left, my smile, my needs. Not in the star signs or the palm that you raise. I want my sun-drenched, windswept, Ingrid Bergman kiss. Not in the next life. I want it.